Dakle, ja vas molim da ne dovodite državu Srbiju od bilo kakvu zavisnost od Centralnog komiteta u Briselu. Posebno dok nismo postali član Evropske unije. Ona nas ništa ne obavezuje. To što je neko vas doveo na vlast, to je vaša lična obaveza prema evropskim komesarima. Nemojte tu obavezu prenositi na građane Srbije i državu Srbije. Pravo na repliku, Vladimir Orlić. Izvolite, kolega. Osnov pominjanja stranke i neke navodne obaveze Srpske napredne stranke prema nekom izvan Srbije. A što je maločas izrekao ili izrekla ovdašnja verzija Ruže Tomašić. Što se tiče naših obaveza, jedina obaveza, dame i gospodo, koju mi imamo, jeste obaveza prema svom narodu i svojoj zemlji. I to je nešto što potiče iz onoga ko smo, šta osjećamo i koliko brinemo za one do kojih nam je stalo. To je više nego jasno. E sad, zašto se time bavi ovdašnja verzija Ruže Tomašić? Inače, Ruža Tomašić, za onoga ko eventualno ne zna, je bila poslanica u Hrvatskom saboru. Jedina koja se protivila evropskim integracijama, bila je strašno žučna, vrlo oštra u diskusijama, baš otprilike ovako kako ih mi slušamo sada. Da bi čim se pokazala i najmanja šansa za to, ugrabila priliku i hop, skočila u evropski parlament na dobru platu. I mi znamo da onaj ko ovde voli tako da žustro govori o Evropskoj uniji i da kritikuje sve evropsko, nema ništa protiv evra. Tako da je ovde paralela više nego jasna. Inače, zgodna okolnost, Ruža Tomašić je baš iz Hrvatske stranke prava. Neoustaške stranke sa kojom ima veze ova naša verzija iste gospođe. I kad priča o obavezama, možda ne bi bilo loše da objasni sebi i ljudima koji eventualno sede oko njega, a ne znaju pored koga sede. Kakve su njegove obaveze prema Hrvatskoj stranci prava, njenim prijateljima iz udruženja veterana HOS-a? Ili možda s druge strane, kakve su njegove obaveze prema bugarskim neofašistima iz partije Ataka? Ili možda prema nemačkim neofašistima iz AFD-a kojima se divi i kojima čestita. Uz toliko ekstremista među prijateljima ja i ne vidim šta bi to pa evropsko mogla da bude srpska verzija Ruže Tomašić. Ili možda grešim, možda baš želi da pokaže kako nije ekstremista. Pa je i ovom raspravom, kao i svaki put kada ustane, pokazao da je zapravo umeren. Umeren u rasuđivanju. Hvala. Hvala.